prija, dužne zone, vidi kurca u pičku, mater, prija, ako dođe zone. Do toga, ja ću izvratiti istom merom. Pa ne plašim se nikoga, ja sada sam u fazi onog kako sam bila na početku, tako da ko me dira uzvratit ću istom merom ili još gore, tako da ne ostajem više nikome dužna, niti ću dozvoliti da me gazite ovdje, da me vređite, da me ponižavate. Kažem ljudima svim za stolom, od sada sam... A Mita, ti sine, sama sebe gaziš. Sama se vređaš. Ovdje si plakala samo djevojkom prije. Evo, odjedno danas suza nema. Odjedno juče danas kao da pa neću dozvoliti da se ljudi slade mojim bolom. A ja sam to govorio da to ne daš prije mjesec dana, sine. Prije 20 dana. Ajde da čujemo i cara. Izvini Darko, Marko Đedović dobro zna, mislim znaju gledalci šta sam ja rekla za Zolu na intervju. Evo, rekla ovdje da je Zola Polerant. Evo, rekla prije tri dana da je Zola. Alo, koga se nabila za Poleranta? Alo, izvini, koga se nabila za Poleranta? Miće, to nije bilo tako. Evo, sad ću vam reći kako je bilo. Bila sam sa Valentinom ispred i rekla sam da navede Šarmen Slađu. I onda sam pitala koga da navedem i Valentina kaže... Napolju, ali meni si u sobi rekla pre toga da kažem Slađu, ajde, a meni Zolu. Ajde, sačekajte da čujemo prvo Zolu. Ajde, Zoki. Ja. Pa ja ću da kažem, samo vidi ovako. Ja isto za Anitu mislim da je folirant, evo i ona misli za mene, meni to apsolutno ne smeta. Ne znam kako da vam objasnim, kad prema nekom nemaš neku... Kad prema nekom... Kad prema nekom nemaš emociju, kao što ona nema ni prema meni, a nemam ni ja ni prema njoj. Ja mogu da... Ali kad bude tako? Mogu da... Čekajte da čujemo Zolu, ljudi. Mogu da dođi do toga i to će biti. Mogu da se družim, mogu da se zezam. Sad da mi kaže, Zola, više nećemo imati nikakvu komunikaciju, niti ću se nešto osjećati povrijeđeno, ni razočarano, ni iznevjereno. Hoću da vam kažem, ono sve što se desilo na početku, jesam se ja tu malo više zavozo, realno, ali bilo, prošlo, uopšte se ne obazirem na to. Hoću da vam objasnim da nemam apsolutno nikakva očekivanja. On je, niti me zanima u tom nekom smislu, veze ljubavnog odnosa i to generalno nijedna djevojka. A ona isto. A ovako pričamo, zezamo se, sprdamo se. Kažem vam ja, evo ako ćete moje mišljenje iskreno, ja mislim da ona sve ovdje folirala, mislim da za maturu nije folirala. To vam kažem iskreno moje mišljenje. Što bi sad mogu reći da jeste. Čak znamo često popričati o maturi, o svemu tom, to ona kad priča nešto, ja njoj pričam, aj sad nema tu Miljane, Miljana bi se ljutila da kažem. Često se znam i ja. Ne može da sluša, da bude važnije. Da Miljana bude dobro posle toliko godina provedenih zajedno, ne moraš biti s njom, nego druženje sa nekom Anitom. I ja sam u bivša devine, treba da misli o meni. Pa dobro, iz poštovanja prema Miljani i prema ovoj kući, da će uvijek biti u dobrim odnosima sa njom, zato što znaš da će se ona diskvalifikovati svaki put zbog njega, kada on ne bude hteo da bude ni u kakvom kontaktu s njom ili u odnosu, to se uvijek ističe da iz poštovanja prema kući. Možda za mjesec dana veže samo stvorio veća osjećanje jednoće nego prema Miljani. Da nisak i nemam komunikaciju i da stavim šef na glavu. Ne, Anita je njena bolna tačka. Da se družiš sa Anom Spasović, Valentinom, sa Maris, bilo koga ne biti smjena toliko kao. To je sad. To je moje mišljenje. Ona ima neke svoje. Ok, idemo dalje. Pitanje za Sofija Unu. Sofija. Molim dalje. Kaže ovako. Slušajte svi. Nema potrebe da se nerviraš jer su te prozvale aljkavo. Mnogo je manje sramota biti aljkav nego nemoralan. Ti uvijek možeš da se promeniš i za sobom počistiš što si zaprljala, a te nemoralne koje te nazivaju aljkavom nikada neće. To sam danas prokomentarisala. Ko te se optužio? Pa uvijek ću reći ono što sam i ponavljala ovdje već duže vrijeme. Važno je ko kaže, dobro, a ne šta drobila kaže. Si Anđeli na krevet. Ljudi ovdje koji su sa bilo kakvom težinom, evo, kao što je Zoka, Zvezdan i slični ljudi, nikada ovdje za skoro 7 mjeseci jednu ružnu reč i uvredu mi nisu uputili. Mislim da je to jedino važno. Evo da, ni Sanja. 6 mjeseci ovdje su me prozivali za suprotno. Da sam... Pereš ruke 700 puta sat vremena, da. To je to ono što sam danas rekla. Kada nemaju konkretno da ti zamere neke katastrofalne stvari koje svaki dan svedočimo i gledamo šta rade,
šta reći. Onda će da se hvataju za svaki sekund da li si prošao, udahnuo, izdahnuo vazduh, da li si oprao ruke. Jelena Spasović je jedna od tih nemoralnih koja tebe proziva da si aljkava. Nisam nemoralna, nisam aljkava, da se razumemo. Uopšte, neću da komentarišem. Ja mislim da sve ove devojke, pa evo i Ana, govore o sebi. Ja sam rekla danas i Zanu, mene bi bilo sramota da imam takve klipove gde se tako muškarci ponašaju prema meni. Kao što ona ima klipove sa Bilalom i mnogo gore klipove kakve devojke imaju. Tako da... Nisam se lizala s njim ispod Jorgana. Priznala sam transparentno sve šta sam radila sa njim. Opet ću reći. I bila priznata. Mene uopšte ne mogu da uvrede takve devojke. Stvarno bi se zapitala da me uvredi jedna Zorica, ali pa evo iz bilo ko od da kažem ljudi sa nekom težinom ovde, ne znam, i životnim iskustvom. A šta onda ti ljudi koji te prozivaju za takve neke stvari imaju protiv tebe? Zbog čega si im smetio? Pa ja sam generalno... Da li si ti ono što bi oni želeli da budu, a nisu? Ne, uopšte... Što je kada mi čeo za moj račun? Uopšte, ne mislim da... Glava mi ide na Popović sad omazu za fazom, Bože. Ne znam ko bi želao i da li bi želao da budu ono što ja jesam ili nisam. Ja sam došla ovde sebe da predstavim. Na taj način, to sam što sam. Apsolutno, evo i danas sam dobila pohvalu da i dalje sam ista, da se ne menjam šta god da se dešava. Vetrovi me lome, ja teram po svome. Tako je. Mislim da već posle 7 meseci ne može se foliramo do te mere. Tako da ostaću do kraja ovako i uopšte me ne interesuje. Uključujući ove devojke ovde, to nisam komentarisala zato što smo prešli na drugu temu. Onda Sofija Una koja je bila u jednom realitiju imala seksualne odnose u realitiju. Ovde je bila intimna sa Sarom. Samo da se zna, ja nisam imala seksualne odnose u jednom realitiju. Tako da ako hoćemo ne moramo onda si to pitati. Bila je intimna sa Sarom i sa Matorom. Sa Markovićem takođe, napolju postoje klipovi i slike javno objavljeno da je bila i sa ženom i sa muškarcem, tako da ne znamo o kakvom moralu se ovde priča, a o njenoj ličnoj higijeni tek neću da pričam, to je svima već poznato i ovde i napolju. Ko je moralniji? Ti si moralniji od Sofije Une? Ja sam ovde najmoralniji. Tako je. Hoćemo da se vratimo. Polja, sam čitao neke razne tekstove o tebi. Ne tekstovi, samo crno na belo uz dokaze. Ne, prosto tvoje izjave. O kome? Pa još ranije iz neke te prapostebine. Ma nema od toga ništa, Darko, ma nema od toga. Čitao sam ja. Devojke koje zameraju Sofija Uni između sebe, devojke koje su isto bile sa mnom, a bile u vezi. Možda može da mi da zameri Sauera, ali mene ne. Mene ne može. I to što se aludira za Šarmen, isto što smo sinoć imali, mada sam spustila loptu, ali hoću da prokomentarišem na lep način, da Šarmen je imala dečka koji je Albanac i kako se zove, ne znam čemu je problem, 8,5 godina je bila sa njim i zašto je to nemoralno. Ne znam zašto je to nemoralno biti sa nekim, mogu da bude nemoralno biti u vezi 8 godina. Te priče i te stvari, svakog, znači, ja prihvatam kad neko nešto nije imao sa mnom, a kad je neko nešto imao sa mnom i ispao nemoralan, ne može ni njoj, ni Šarmeni, nikome. Sve ostalo možeš i za Sauera i za ono, to se podrazumeva, ostalo ne. Znam da nije tema, ali kratko ću prokomentarisati da ova devojka i tekako koristi maturu za reality iz razloga što je pričala, došla ovde kao jedna jadna mala devojčica koja kod kuće ima samo mačku i treba joj novac za stan. Isto tako je meni lično, tu ću morati da se složim sa Nitom, gde je Šarmen rekla meni lično na krevetu kako joj treba novac i kako njoj odgovara da bude ovde do kraja realitija, da bi što pre novca zaradila, da bi što više novca zaradila. A ti ne voliš novac. Koji treba tako, da pričamo kod Cara na radi. Prisustvovala sam jednom razgovoru između Matora i Šarmen, gde sam primetila da Matora i tekako devojkama konstantno priča o svom finansijskom stanju i tome kako živi napolju, a devojke gledaju sa osme od uva do uva. Toliko o tome. Jeste, priznajem. Ja nemam ništa protiv njegove veze, generalno. Jesmo pričali, ja generalno volim da pričam svoj život i da se hvalim. Zato što mi je savršen, hvala Bogu, dolazim ovdje, priznajem i tebi sam isto pričala i koliko sam zarađivala i šta radim i s kim izlazim. Dobro, Jelena, na kraju ću vidjeti kao i za sve što sam bila u pravu, da će treba devojka samo iskoristiti. Pačica je imala prilike čak i da sedi sa mojim drugarima, isto mogu da pomislim da me je Pačica iskoristila samo zbog mojih drugara koji su eto tu bili sa mnom, što je dobra. Ja sam tebe iskoristila zarad reality priča što sam javno rekla, a ove što te koriste potajno i na kraju dođe do toga da se ispostavi da te koriste.
Posle opet ispadnem ja u pravu. Ne, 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 ti imaš pravo da misliš, ali kunem ti se... Doći ćete na moje reči. Pačice, evo, imaš pravo da kažeš šta hoćeš i nemam problem sa tim. Moralna vertikala. Ali imam utisak, kunem ti se kad god bilo koje devojci se približim. Čak Milici Veselinović si ljubomorisala. A niti, uvek imaš za mene nešto. Počet ću da mislim da bi stvarno žela da budeš sa mnom. Ali majke mi ti sad kažem. Milici prebacivala što provodi vreme prisno sa mnom. A niti dolazila, pričala meni jednu priču, jednu priču, a niti. To nije istina, Jovana, ja sam djevojkama sve najbolje pričala o tebi. Šarmente nikad nije uvredila. Ništa joj nije rekla, sinoć se ljubim. Ona se svađa s Petrućem i dobacuje to Šarmen. Naravno da ću da poludim. Čak kakva god daje i mentol. Ja je namerno uđem da je vređam da bi pokazala da ja stvarno mogu i takva da budem. Meni nije problem. Mogu da budem najbolja sa njom, mogu da budem najgora. Ja ne vređam to, ja nisam takva, nema potrebe da vređam. Ali nema potrebe ni da dobacuješ tako nešto. Jutro pre toga si imala neki nervni slom, nebitno. Ja sam, kad je meni loše, meni su svi krivi. Nebitna priča. Ja sam Šarmen to jutro rekla, ti si folirant i tvoje lice će se tek pokazati. Uveče ja dolazim ovde, krećem ka Anitinim stvarima, ona mene hvata za ruku, grebe me i skida mi korset. A Anitine stvari brani. Nakon toga sam joj bakala za tobom, na što sam ja rekla? Evo, prozivate me i naduvavate polnim organom zato što sam ja rekla da si ti folirant i na kraju si ispostavila da sam ja Čekaj, pravu. Izvini, ja sam Palčice. Za to dobacila. A protiv ne, vas ne, ne, ti si prva mene uvredila, ja ti reč nisam rekla. Uvredila sam te ja, zato što sam rekla da si folirant. Ja ti pitam, ne izađeš iz sobe zato što želimo sve, ti mene napušavaš. Ne, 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 ja ne napušam, ja sam samo rekla, a ti folirantu, tvoje lice će se tek pokazati. Ljudi napolju koji slušaju, koji vide, znaju da sam to rekla. I to je to. A ti si meni rekla pušačice K. Ja tebe nisam vredila ni jedna sekunda. Ja to nisam nikad rekla. Ja ne vređam nikada. Ti ne vređaš, ti si mene prvo uvredila. Ja nikad nikom ovde lošo... Ja sam samo rekla da će se tvoje lice tek pokazati. I pokazala Otkriće se vaše zakopane tajne. Sofija, da, evo ja, dakle, opet zbog dotičnih velikih mudraca se isto kao ne možeš večito da dođeš do reči, pa onda ispadaš mutav i glup. Ponovit ću... Nisam te takla. Jesmo se mazile, češkale, vatale. Čekajte, ljudi, mnogo smo skrenuli. Ajde, pričamo o ovim ljudima koji su te optužili sve kaluša. Oni nemorali, kaže ovaj gledalac. Hvala gledalcu, opet ću ponoviti. Kada me komentarišu ljudi, poput Palčice i poput nekih drugih da ih ne imenujem. A pokazala Ana Spasović? Može i Ana Spasović. Ja pa nešali se ovako si. Ja ću da svakoj, ja ću svakoj takvoj da poželim... Legitimno i negativno. Čekaj, Sofija, Ana, ustani. Šta si konkretno videla, koje su to stvari, da nam daš neki primer, evo vam, one zbog toga aljkava. I to, tako je, da, i baš delujem. Aljkavuše, klasična. Sa polako. Baca mi na krevet konstantno maramice, slinave, prljave od šminka, ne znam čega. Da, na moj krevet. A kako ja to nalazim na svom krevetu? Kada sam dizala pre nedelju dana njen krevet, pošto spavam sada tu i svoj da počistim, mogu si da nađeš 16 rolni toalet papira, iskorištenih, bašenih iz kreveta. Baca sve živo. Feri, traži me, znači ona je patološki lažava. Ona meni, ja stojim u kuhinji, ona kaže sipaj mi malo Feri, ja idem da perem ruke. Samo njoj traži. Pa da, Trulex, pa ja Feri, pa to ide nešto. Evo. Druga stvar. Ovo su dame. Leglo u krevet. Ove su dame koje se guraju. Koje to ti je kad ti patološki lažava. Leglo u krevet, pokrila se na sred sastanka, delio se budžet, evo Tamaris bila tu. Ja ušla do kreveta da uzem nešto, kažem, ženo, što si legla, deljenje budžeta je, kaznit će te, što spavaš? Nisam, kaže, ja legla. Leži pokrivena. Že, nisam ja legla. A čekaj, a šta govori ovo njoj? Evo ovako, ja priđem, ona odmoće da se tuče. Zato što ne može da mi prilaziš tako, ja ću te odalanim, razumeš? Koje dođu u reality i prete. Bolje ja te malo guram nego da te pljusnem, razumeš? Imam da te prebijem. Šta mi predstavljamo ovde? Koji moral, koja kultura? Šta? Šta je, smo došli ovde da se tučemo. Opet ću ponoviti. Ali uopšte, moj svet koji se skoro prstom potpisuje, uopšte mene ugrožava, ne konstatujem ih. Tvoj seks ima napolju, moj nema. Nema mog seksa napolju. Moj seks se postoji napolju, tvoj seks postoji napolju. Ovo je samo jedna ženska ljubomora. Završila je to danas, primetila smo. Zašto me muškarci tako ovde ne napadaju, ne optužuju? Zašto govore najlepše stvari o meni? Ko rekao da si mu najveća greška u realitiju budala? Pa nije baš tako rekao. Jel si rekao ikada? Ja koliko znam, Marko... Evo sad je rekao. Da sam...
nakon nekih stvari sam vidio da sam malo pogrešio, malo loš izbor, ali dobro. Dobro, ali je Al dobro, jel ti hoćeš da, ne znam, da sebi uzigneš u odnosu na nju tako što ćeš reći pa tebi je Marko Marković rekao to i to. Ne, nego ona pa kako se Marko Marković ophodio prema tebi, Ana? Ne, nego ona kaže. Mene Marko nikada nije uvredio. Ja i Marko smo imali odnos kakav smo imali. Ni mene Marko nikad nije uvredio. Pa kakav iskoristio te za cigare ti se nadala i on te radio na forum. Nebitno je to sad. Pričamo o tome da kaže da o njoj... Pa nebitno je, a bitno je kako su ovo su bili Sofija, Una i Marko. Izvoli. Priča da o njoj pričaju lepo. Ja kažem, evo prvi, on je rekao da mu je ona greška. A šta si... Dobro, ali ja nisam čuo da je nju neki muškarac nazvao ovako ili onako, ili da je, znaš, iznao neke prljaštine iz njenog života. Ne kažem da tebe jeste neko. Nek mi se rekao... Evo ovako, od mene... Ne može da mi priča o tome. Moj tekst ne postoji ni u jednom realitiju za 6 realitija. Pa, ta ne postoji, njen postoji. Ne znam, ti si se penjala na Bilala, ne znam da li si alpinista ili... Tako je, poznata sam kao porno diva. Kad sam se penjala na Bilala? Pa ono kad smo pričali kad je bilo, to prelju dve. To je kad sam prespavala, to je pre nego što, pre svega ovoga. Da, ja sam prespavala sam svim, šta je tu problem? Na njemu. Ne, na njemu, nego... A ti kažem snima koji sam vidio, kad svoje klipovi ne postoje. Ne, nešto, ja sam skočila njega, uhvatila ga za glavu i odmah se spustila i pomerila pored. Ja seks u realitiju nisam imala, to ne možete, niti sam se jebavala, niti sam pušila kurčeve, niti sam morala, niti bilo šta. Tako da to meni ne može da nametete. Ja ne namećem ništa. Jebi ga, ne može. Ja ne namećem ništa, mene ne Pored ovih lepih, kulturnih, obrazovanih i uspešnih i jako ostvarnih, mi nikakve grozne najgore se jako stidimo, mene je jako sramota. Treba. Tako je, ovakvima i sličimo ću poželjeti da imaju samo upola i škole i morala i kulture i porekla i radnog staža i vozačke dozvole koliko ja. Ovo ću reći, tako je, tako je. Pozdrav za moju Sanju Jakšić i za sve što si objavila. Ljubite drugarica, ljubite drugarica. Opet ću reći, ključ svega ovde, što se mene tiče, je uvek samo... Čekajte! Kakvi kažu. Hvala, Sofija, Peseka, nešto da doda pa da čujemo njega. Evo, znači, onda me plete iz frustra. To je onaj dečko, da ne zaboravite, iz prve druge nedelje realitija, koji mi je psovao mrtvog oca. I slične stvari. Ona nije svesna da laže. Ona ti sad ovo uzme, drži u ruci i kaže ja to nisam uzela. Čekaj, Užice, čekaj! Ja prva nisam završila fakultet i ušla u realit. Šta će devojke sa fakultetom ovde? Tačka! Darko, ja ovu devojku neću da vređam. Ana je bila tu. Nemoj. Mnogo si ti već vređao. Ana, šta si čula juče kad je Sofija zašla da je vređao? Čekajte! Šta si, a možeš ti si pričala, ja sam čutila da si ti pričala. Oni su imali raspravu. Šta si ti čula? Ja mi nisam vređao. Koji je oni? Njih dvoje. I ona njemu rekla, jebem ti mrtvu majku. A on je meni rekao, njemu majka živa, hvala Bogu. Nije ti rekao ništa. Gospodjica, drveni advokat. Ništa, nazivao te pogrdnim imenima, ali ti nije rekao ništa. Ne, da vređiš, ja nju neću da vređam. Ja sam bio u slačionici, ja nju stvarno nikad nisam uvredio. Darko, ako imaš još neko pitanje, mene je sramota više. Ne, ajde sad da ću da te. Ne, sramota po ovakvima, kadri vam sramota. Evo, sa ovakvima, ovo da nikad imala da jedi, ja sam dao i da jedi, nema veze, nije to ni bitno. Nema veze, ali da napomenu. Ne, napomenut ću, pošto ona vređa ljude koji je hrana ovde kad nema da jede. Nije bitno to. Ali hoću da kažem, ja sam juče bio u garderoberu i presplače se. Izlazim iz garderobera, žena dolazi iz kupatila sa onim japankama i gura nogu, moj garderober ovako briše nogu. Ali dobro, nije to... John od Japana. Ne, ne, skinula je papu i briše nogu. Miljan je zateko da mu gura ruke po garderoberu da traži neke kreme. Ja joj lepo kažem, Sofija, što radiš? Nije to čovek rekao, ali dobro. Evo, možda traži gaće da vraća. Evo, ona mi da nije, a Miljan Darko, je mogu da garderoberu, da ti samo donesem moje majce. Nemoj da mi donosi za garderoberu. Moje majce nije što je obrisala pude. Ne, moram ja. Nije ko što ni cveti nije ukrala tupere. Kako pa što krem nije krala. Ana, mogu ja da kažem, Miljane, molim te, evo, ja ne mogu da... Miljane, molim te, ja sam juče... Darko, imaš više nešto za mene, ja ne želim... Evo, pet puta te pitala, kažu da nemaš više ništa za nju da mogu da kažem. A ne, ima za tebe, verovatno. Evo, nema, za mene, dobro. Jel možemo da čujemo tvoj odgovor? Mogu nje. Pa izvoli. Znači, ja joj kažem, da li je moguće da si to uradila? I ona kao, nisam ovo ono, ja kajem, vidio sam ti ispred mene, si to uradila, ne veze. Ja sam tebe vidjela. Ja kajem da se tuširam tamo, ulazim u kupatilo. I skida se go. Žena ko Schwarzenegger ulazi. Pa ne kupamo se u skafanderu. Žena ko Schwarzenegger, da,
neku patilu ulazi, lupa mi izazvala šamar. Izazvala sam ga, izazvala lupa sam ga. Lupa mi šamar i čisto mi je gledam da li normalna žena. Da, da. Ideš po dvorištu go. Ideš po dvorištu uzela, go. Lupi mi šamar i čisto mi je ja, da gledamo njegovo savršeno tijelo. Evo, pitaj mi, Nikica bila ta. Evo, Nikica potvrdio. Ja go, ona neće iz kupatila da izađe žena. Pa i Nikica te gleda golog. Jes, jes, jel se i... Može, Mikica. I onda, mej, ja sam Beograđanka. E, samo pored ovakvih i ovakvih, samo pogledajte moj izbor, samo ukucajte. Sofija Una udata za diplomatu, pa će vam sve biti jasno kakvi pričaju o meni, sramota me za maturu. Nikada neće biti... Ustraću se, Darko, i daj ovo, ustraću se, da ćao. Nuka mi je. Ona je pedantna devojka. Dobro, idemo dalje. Devojka mi nije realno da briše... Lito, pitanje za Anitu. Pa ti ne možeš pričati o metafizici. Dobro! Gotova je tema, moramo da znamo. I ljudi, ne znam... Okej, Sofija. Sofija, ti, Peco. Ćao, još jedno ću vas podsjetiti. Večera se pišu kazni, ja sam vam rekao jednu. A ne znate koliko ih je, koliko ih ima. Za sedanje gde želite, za nepoštovanje emisije, za 28 ljudi u pušionici, čisto da znate. Produkcijo, gledaj i upisuj. Pitanje za Anitu. U svaki odnos se mešaš, pa onda glumi žrtvu. Lepo ti je rekla Ana Spasović. Nismo mi zaboravili kako si ih sve izludela namernim, pardon, namernim ljubljenjem sa Bilalom svaki utorak kad god je on ušao u neku vesu. Ali si to taktički radila samo da bi... Ne znam nija šta radila u realitiju, mešala se, a onda ispadala žrtva. Koliko znam ja kad sam se ljubila... Međutim, ove gledala se te provalio. Pa nije me provalio. Mislim, ja radim sve transparentno, tako da... Što se tiče Bilala, ja koliko znam, on je bio slobodan kad sam se ja ljubila sa njim, tako da... Nije bio slobodan, bio sa mnom u vezi. Ja sam se pre toga ljubila sa njim. I tad nije bio slobodan. Bio je. Nije, tad je... Ne znam, bio je slobodan. Da li sam? S kim? Sa Bakšom, da. Ne. Svaki put si uletela, Anita, svaki put si uletela. Pa dobro, šta ću? Isto kao što sad znaš i sve sa ti. A kako je moguće da uvek se tu nađeš ti kad je Bilal i neka veza, neka druga devojka? A? Pa da me zanima Bilal, sad bi bilo pored njega. Ali zar vas dve niste najbolje drugarice? Ne, nismo. Kad sam ja rekla da smo drugarice? Sanja, kad ja pričam, slušaj. Nemoj da mi obaciš reči. Ne, rekla sam da meni ovde prijatelj može da bude samo Anđela i Matora, niko više. Ona je neko s kim mogu da sednem, da pušim cigaru. Ti, Ana, sa Anđelom ne provodiš uopšte vreme, ni sa Matorom, a sa Anitom si bila... Sa Anđelom provodim vremena. S kim? Sa Anđelom provodim vremena kad njoj to vreme dozvoljava zbog Zvezdana. Normalno da će sa Zvezdanom da provodi više vremena nego sa mnom. I to u trenucima kad ti se muvala sa Bilalom, a i ona tad ste bile na prstu bulju. Ne, nije tačno. Ne, ja sam tad njoj rekla da ja neću sa njom, imam komunikaciju bilo kakvu. Špinirale Milicu i Bilala, pijale kafe, delile cigarete. Nije tačno. Ne, nije. Spremale hranu zajedno. Ne, ja sam njoj rekla da ako bude ušla u vezu s Bilalom ili bilo kakvu vrstu flerta imala sa njim, da sa mnom neće imati komunikaciju. Ne, nego ovde se vi grupišete kako imate zajedničko neprijatelja, tako se udružujete. Ja se ne udružujem ni sa kim. Jer se ne sposobno da se sukobite jedan na jedan. Ja se ne udružujem ni sa kim. Da, kada je Bilal bio u muvanju s Milicom, bile ste grupisane. Čim ste Milicu izbacile, odmah je došlo i do razora između vas. Ti, Anita, s tvojim manipulacijama. Kako ja mogu nekog da izbacim? I Milica, kada bi bila iskrena, objasnila bi šta se dešavalo i kako je meni objasnila u pušioni danas. Nema šta da se objasni, to je sve jasno. Gledalcima, da, u kućanima koga da izbaci, može samo sama da se izbaci. Ako ja mogu da imam propast. Jel glumi žrtvu? Jo, evo Maja Marinković. Znači istinska žrtva, dobro. Da, glumim žrtvu, sad bi plakala ovdje. Hvala žrtvo. Posle sam ja i reality fanatik. Bilal i Maja. Evo ga Bilal. Dobro, Bilal, on dečko ne učestvuje. Bilal nema komentara. Drago mi je. Komentarisat ćeš ti i te kako. Uće vam džinici, Bilal, kad budeš... Bilal i Maja, slušaj, a lepo pitanje. Pošto su danas mladi...